Braći i sestre, pomaže Bog. Mi smo se danas okupili simbolično na 5. oktobar, jer smo se okupili 5. oktobra 2000. i krenuli za Beograd da uradimo nešto za Srbiju. A to nešto je urađeno odavde, gde je za nama krenula čitava Srbija i rezultat je bio dobar. Ja se divim tim ljudima koji su krenuli zajedno sa nama, tim junacima koji su dobili hiljade pendreča tog dana. Zašta? Pa za slobodu, za demokratiju, za slobodne medije, za slobodne izbore. A evo danas, posle toliko godina, šta imamo? Imamo iste one koje smo pobedili. Imamo JUL na vlasti, samo i mira fali. Imamo celu Miloševićevu garnituru i imamo sam onaj otpad iz oktobarskih promjena koji je uništio 5. oktobar. To je onaj otpad Dinkiće, Siniša Mali, Trivanka, to je onaj otpad oko Krstića, Šapera, tu je Kane Suboti, tu je Peconi, tu je cela ta garnitura koja je uskočila i naravno bez ideologije, bez ničega, njima je samo bitan interes. I danas imamo stranku na vlasti koja okuplja interesnu grupaciju. To nije ekipa ljudi koja ima neki cilj. To nije ekipa ljudi koja ima ideologiju. To je ekipa ljudi koja ima samo interes. Da oni uzmu što više za sebe, da dograbe sve što možda se uzme. I da naravno ti nakmeni, nepismeni, sa lažnim diplomama, polu vaspitani ljudi, ne vaspitani ljudi, to bi u vas i vladali Srbiji. Zato danas imamo stanje u Srbiji, u elitnom gradu odakle je krenula demokratija. Imamo Konobara na čelu grada, Limar je glavni pomoćnik, on je poslanik, imamo Tapetana koji je predsednik Skupštine, imamo Lubeničara koji je poslanik, i imamo sekača koji seca automobile kad krade i on je tu u špici. I tako je širom Srbije. Imamo Mesića koga niko nije hteo da negde pogleda, evo on radi, on radi. Imamo Zoranu koja je jurcala tamo sa Lapusom nekada, a sada žari, pali ovamo. I prema tome ništa se bitnije promenilo. Svi oni koje smo skinuli danas su tu. Samo su danas opljačkali ovu Srbiju, obogatili se, lepo žive i misle da cela Srbija lepo živi. I svako večer na televiziji pričaju nam da je ovde najbolje. A mladi, naša budućnost, svi pobegoše iz te dobrote i odoše tamo gde je najbolje. Oni kažu da je kod nas najbolje, a svi iz ove Srbije odošli. Prema tome, kakva nam je budućnost sa njima? Nikad. Imamo Vučića koji se potpuno izgubio u ovoj vlasti. On je predsednik i drži sve konce. On je i vlada, on je ministar, on je sve. Imamo... Zamislite, na čelu financija sedi čovek kome studenti protestuju što je napravio lažni doktorat, rektorka se pridružila, profesori, svi su pozni i danas on vodi brigu o financijama i to može radit će pošteno. Prema tome, mora nešto se promeniti. I počinjemo istu priču.
Ali sad ne sme niko da nas prevari, da se uvuče unutra. Uvek smo počinjali sa malo ljudi. Ali to naraste kao bujica. I zato se nadam da će ova reka koja se vaga Srbijom nezadovoljnih ljudi, nezadovoljni taksisti, nezadovoljni lekari, nezadovoljne sestre, nezadovoljni prosvetari, nezadovoljni seljaci, nezadovoljni radnici izgubili fabrike, pa imali penzioneri koje su opljačkali, sad im daju kao slepcima 5.000 dinara, a dažbine je narasle puta nešto. Ja ne vidim nekoga je zadovoljan, samo ta ekipa iz SNS i oni oko njih. Vučić, Dačić, Vulin, Pitajke, Ratljajić, naravno i tako da. Prema tome, moramo se izboriti da dođe to na svoje mesto i da se jednostavno uvede red. I zato ćemo krenuti punom parom. E sad je jedna dilema gde mi danas treba da odlučimo. Deo opozicije bojkotuje izbore. Zašto? Vučiću treba dvotrećinska većina da pritisne da promeni ustav. I da Kosovo pusti iz vode. Gde mu treba ta većina, on ne može da je dobije. I sada je ne. Ali, ako te opozicije bojkotuje, on će smanjiti izlaznost i on će imati dvotrećinsku većinu. A oni kažu, mi ćemo posle lako njega srušiti, jer on će jednostavno uraditi to što od njega traže, to prljavo, a onda će otići, a mi ćemo doći. A na šta da dođe? Šta će nam ostaviti? Izgubit ćemo Kosovo, izgubit ćemo Srbiju. Želi da nas uvalja u neku Balkansku uniju. Mi da budemo u Balkanskoj uniji sa Šiptarima, Crnogorcima, koji imaju veliki broj Šiptara, Makedoncima koji također imaju veliki broj Šiptara, Bosancima, i u tom brogu opet ćemo biti u blatu do guši. Mi smo tu jednu priču već prošli i to se raspalo. Velika Jugoslavija, veštačka tvorevina. A Vučić hoće sad ponovo da nas vrati u neku Balkansku uniju i to ne smemo dozvoliti. Zato je moj predlog, o tome ćete posle glasati, da idemo na izbore, da se borimo, da uspemo toliko da ne može dobiti dvotrećinsku većinu i da ne može ostvariti ova svoja suluda razmišljenja. Moramo shvatiti da danas u Srbiji samo se čeka šta će zvati Brisel, šta će reći Amerika, šta će sad reći Erdogan kad dođe, šta će reći ovaj. A gdje smo mi? Gdje su srpske institucije? Gdje je Srbija? Niko nas ništa ne pita. Naš parlament je hrpa za potrebu. U našem parlamentu se ništa ne odlučuje. Vi znate da se na glavnom odboru SNS-a sve odlučuje, a u parlamentu ništa. Vi znate da u vladi se ništa ne odlučuje, nego na predsjedništvu SNS-a. Kad zaseda predsjedništvo, svi mediji dođu i čekaju odluku. A kad, naravno, zaseda vlada, niko i ne objavi, nikog to više i ne interesuje. Mi smo doživjeli najveću bruku u istoriji Srbije i, što je najbitnije, doživjeli smo veliku sramotu koju nikad nećemo moći opraviti. Da jedna žena iz gej populacije predvodi vladu Republike Srbije. Pa da li to Srbija može da shvati? To je dovoljan razlog da izgube izbore. Da odlazi u državne posete sa devojkom, da se ceo sve smeje, da par država u Evropi to radi isto što i mi. Gde nam je vera, gde nam je crkva, jesmo li mi pravoslavci, šta se događa sa Srbijom?
To niko danas ne može da objasni. Znači, Nova Srbija ima jasne ciljeve. Kosovo i Metohija ostaju u sastavu Srbije, to je privremeno okupirani deo srpske teritorije i borit ćemo se da ta okupacija prestane. Evropska unija je naš najveći neprijatelj i podržava je Amerika. Možda da pričaš kog god šta hoće. Oni nam otimaju deo teritorije, a ovaj nesvesni Vučić sa ovim sendvičarima aplaudira Makronu kad na Kalemegdanu kaže Kosovo će biti nezavisna, suverena država. I oni svi aplaudiraju. Pa ljudi, to je nenormalan svet. 11% teritorije dajemo ovako. A nekad smo ginuli zbog jednog čoveka, nismo hteli da isporučimo kako je. Evropska unija sa ovakvim namerama nas ne interesuje. I ne treba da se bavimo njom. Ona nam uzima sve, dovodi svoje firme i koristi kao najjeftiniju radnu snagu u Evropi. Pljačka i ono malo od nas uzima i njihovi biznismeni. Donose nam neke firme, seckamo neke kablove da šijemo, neki veš tamo i takve neke gluposti. Ja vas molim da shvatimo, srpski biznismeni mora da vode srpsku privredu i da im se daje ono što se srpsku da daje. Srpska roba mora da napuni prodavnice. Naše voće, naše povrće, naše meso, naše mleko, naše sire. Tu smo bili vodeći u ovom delu Evropi. Danas sve uvozimo, gospodine. Ništa naše. Zašto? Samo im prodajemo sirovine u gajbi, u džanku, za bagatelu, a oni nam to vrate puta 10. Zato što ova država nema pameti da nađe svoje mesto. Uništili su Gigantu, Gošu, Petoljetku, ovde fabriku reznog alata. Uništili smo firme koje su bile Vagone, Magnohrom, sve živo. I sada dovodimo neke strane firmice da nam nešto ovde rade sa nama za neke sitne parice. Penzioneri propadaju. Juče sam razgovarao sa diplomiranim inženjerom elektrotehnike koji je radio u namenskoj proizvodnji u Slobodi. Znate li koliko on penziju danas ima jer je 20 godina primao minimalno? 20.000. Kako da preživi? A ovi sad po minimalcu kad dođu u penziju, od 20 niko neće imati veće. Kako će u Beogradu preživi penzioner sa malom penzijom, Infostan poskupeo? Evo, ove godine 50%. Struja je za 3 godine poskupela u računu, a ne po kilovatu, 45%. A on mu daje sad na kraju 25.000 dinara jednokratne pomoći. Ova pljačka, taj izvršitelj, ne može više da se podnese. To su najveći pljačkaši koji postoje u svetu. Znači imaju vezu i lanac i samo vas ubace u mašinu i kupe. A ti isti koji pljačka imaju svoje agencije koji ono što se otme, otkupe u bescenje i prodaju i zarađuju puta 5, puta 10. Mora tome da se stane na put. Izvršitelji mora da budu državni činovnici. Ne da rade za procenat, nego za platu. Kao što i svi rade za platu. Mafija je ovladala Srbiju. Beograd da vozi razne mi rade. Kakvi vreme rade? Radi srpska mafija sa srpskim parama koje su pokradene sa autoputu. I to je 100%. I to je 100%. I to je razlog i mog izlaska iz svađe, izlaska iz vlade. Nisam teo da se bruka. Druga stvar. Albanci nam uveli taksi.
A mi njima gradimo autoput, umjesto da kažemo nema milimetra što sam bio. Ne može. Ne interesuje. Kineski zid ćemo postaviti. Pa da vidimo šta će to postaviti. Vi znate da je projekat bio da glavna ruka bude bar za Huzvil i autoput koridor 11. I ja sam krenuo tu priču. Zorana i Vučić su preinačili sve da bude Luka Drač. Ja kad sam vidio Vučića da se vratio, objasnio sam mu da ja ne mogu da idem na taj sastanak po Ustavu, ne mogu da potpišem ugovor sa takozvanom vladom Kosova o zajedničkoj izgradnji autoputa. Pa oni nam ne daju ništa, nisu nas pobegli od nas, otimaju nam zemlju. I mi potpisujemo svima ugovor da zajedno gradimo autoput. Evo sutra su izbori, opet će zajedničku vladu da prave s Ramušom Haradinajem. Vučićeva lista, Srpska lista. Pa kako ljudi Srpska lista da pravi sa Ramušom Haradinajem i bila je u vladi do pre neki dan? To je zlo koje će uništiti Srbiju. Ali ja kad sam vidio Vučića se vratio iz Tirane, ja sam poludeo. On mi objašnjava kako je rana gospod lepo ludka. Kako izgleda dobro. On se zaljubio u njega. I sve pravo je potpustio. Ova gej populacija u vladi. Jadera polupismeni, poluškolovani. Nemaju ništa od znanja i od zvanja i samo slušaju. I zato nam ovako ide. Srbija nema institucije, to mora da se vrati. Srbija nema ni jednu banku, mora se napraviti Srpska nacionalna banka. Srbija nema selo, ono je propalo načisto, gubi se potpuno. Evo sad smo gledali, ima 50% sela u Srbiji koje su izgubile djecu. Evo, naselja pojedina. Ja gledam, smanjio se broj prvaka za skoro duplo u zadnje 2-3 godine. Pitanje kako opstati u svemu ovom. Bežati od Evropske unije. Ko đavo od krst? Je li ovo što oni hoće da sprovedu? Nije. Nije Bogom blagosloveno ni pošteno. Mi moramo se vratiti pod ingerencije Saveta bezbednosti Ujedinjenih naroda. Gdje nam je bilo mesto. I zato ja nisam mogao nikad Đilasu pružiti ruku. Oni su glasali na vladi isto to da se ostvari. I zato se i ostvarilo. Koštunica i ja smo bili protiv. I izašli iz vlade i raspisali izbore. NATO. Nikako u NATO. Nipošto u NATO. I sad kad sam čuo da komandant NATO-a Wesley Clark dobija autoput Preljina Pojate, koža mi se ježi. Da nam on pravi put. Osiromašeni uranijum, hara Srbijom. Kasetne bombe uništavaju. Stoje, još niko nije demontirao. Mi moramo da tužimo i da tražimo ljudska prava jer su prekršena i sve konvencije i da dobijemo osvetu da zaštitimo naš narod i da ga lečimo. Smrtnost od karcinoma u pojedinim sredinama je porasla 50 puta. Šta to znači? Da prelazi u epidemiju. Oni se hvale kako su bacili osiromašeni uranijum i kako to nije mnogo štetno. To deluje i dobro na zdravlje. Pa što niste ubacili kod nas, ne dođoše kod njih, što dođoše kod nas. Prema tome, moramo ih utužiti i od te oštete lečiti naš narod i zaštititi, vršiti kontaminaciju gdje god je to moguće. Prema tome, u se i u svoje kruse. Država Srbija je
lepa država. Bog nam dao sve, ali malo pamet. Zamislite, u ovoj našoj prelepoj Srbiji, jedini državotvorni stanovnici Srbije su bili Moravci i Šumadinci i oni su pravili državu. Sad i danas nema ni jedan vlast, ni blizu. Sve su otvorili. Ovaj došao iz Bugojna, niko ne zna ni ko je, ni šta je, zajedno i samo cijelo. Ovi stigli, Boga pitaju, dakle, ova došla sa Krka, žari, pali, komoru nam vodi Hrvat, ovaj nesesni gej populacija i tako dalje. Vaja Udovičić omladinu nam vaspitava Hrvata, on je isto gej, veliki i tako dalje. Pa ljudi, gdje smo krenuli? I zato vas molim da nam pomognete u ovom poslu. Da krenemo u kampanju, da ovo objasnimo narodu. Kad odete negdje vani, mi nemamo spoljnu politiku, ona Ivica Dačić, muha jedna, on zahtjeva, onda mihnete, ne ide, pa će da peva. Oni kažu što dobro peva, i onda juri neke tamo Afrikance da ponište odluke, a odlučuje se u Washingtonu i u Briselu. Šta ćeš ti po Africi, čoveče, si normalno? Oni nisu došli, ja sam bio gradonačelnik ovog grada. Svojim vremenom kao gradonačelnik došao sam i do Busha, i do Obrata, i do Širaka, i Šarona, i nema dedi Putina četiri puta, i nema dedi sam bio. Ljudi, oni ne možda dođu na Buškome do Trnava. Dakle, trče samo da bi se neke slikali s njim, a mu jure deca se slikaju s njim. Bilo kim od Trumpove porodice prikažu ovdje kako ih je to uvažili i tako da. Da ne dužim priču, priča je duga, teška, ali moramo napraviti jednu ozbiljnu srpsku državu, jednu jaku srpsku ekonomiju, jedno jako srpsko selo. Moramo napraviti da u Srbiji žive penzioneri dobro, pristojno. Da ne gladuju, da mogu da se leče. Moramo napraviti ozbiljnu vojsku, a ne ovaj nesrećni Vulin da bude ministar odbrane. Moramo napraviti ozbiljnu instituciju. I zato se moramo boriti. Da bi sve ovo uradili, borba mora da traje. Još jednom želim sve pozdraviti i da vam kažem, hvala vam što ste došli.